decu u velikim stanovima i više ne možemo da ih pronađemo. Dete koje ima svoju sobu, sve je manje naše dete. Svoja soba, to je dobro rešenje samo za onu decu koja imaju loše roditelje. Deca dobrih roditelja nisu zaslužila da žive sami. Duško Radović. Dragi prijatelji, dobrodošli u Biblioteku Šabačku, gde ćemo večeras govoriti o, pa slobodno mogu da kažemo, najvažnijoj temi za jedno društvo, ali i za svakog pojedinca, o porodici i vaspitanju. Ne postoji nijedan ozbiljan hrišćanski mislilac, filozof, sociolog, psiholog, ali ni književnik koji se u svom delu nije bavio temom porodice i vaspitanja. I upravo to nam govori koliko je ta tema važna i značajna i upravo iz tog razloga smo je izabrali za večerašnji razgovor. S nama će, odnosno vama će i nama večeras govoriti Olivera Miljutinović, psiholog u osnovnoj školi Nikole Velimirović. Dobro večer, hvala. I Jerej Nikola Kovačević, sveštenik u Šabačkoj crkvi. Razgovor će voditi moja koleginica Kristina Aleksić, koja je sama vrlo zainteresovana za ovu temu jer gaji dvoje divne dece. Hvala. Porodica jeste stup svakog društva, a da li je to danas? Porodica jeste stup svake individue, a da li je to danas? Na ova i još neka pitanja večeras će pokušati da odgovore, verujem uspešno odgovoriti, naši uvaženi gosti. Vi kad promislite o večerašnjem razgovoru, svakako ćete imati svoja pitanja i dileme, već ih imate. Ostavite ih za neki naredni razgovor. Biblioteka Šabačka se obavezuje kao društveno odgovorna ustanova da će, pa evo, po Božiću organizovati još neko slično druženje gde će Olja, Nikola i još neki stručnjaci iz drugih oblasti pokušati da odgovore na vaša pitanja. Imate slobodu da dođete u biblioteku, da ostavite svoja pitanja, da nam ih pošaljete na naš mail. Možda ćemo im neke odgovore ostaviti na našem sajtu ili na nekoj od naših stranica, odnosno na našim društvenim mrežama. Pre nego što prepustim reč našim uvaženim gostima, jer ja jedva čekam da čujem te mudre misli, išteću samo par reči književnika Halila Džubrana, jer kao što rekoh, ne postoji relevantan mislilac ili pisac koji se nije bavio temom porodice i vaspitanja. Vaša deca nisu vaša deca, oni su sinovi i kćeri čežnje života za samim sobom. Ona su došla do vas, ali ne zbog vas. I mada su s vama, ne pripadaju vama. Vi im možete dati vašu ljubav, ali ne i svoje misli, jer ona imaju svoje misli. Vi možete dati dom njihovim telima, ali ne i njihovim dušavama, jer njihove duše prebivaju u domu sutrašnjice, koju vi ne možete posetiti čak ni u svojim snovima. Možete se truditi da budete slični njima, ali ne tražite od njih da budu slični vama, jer život ne ide unazad, niti zastaje s jučerašnjicom. Izvolite. Hvala ti, Jelena, na ovako lepom uvodu. Dame i gospodo, poštovane kolege, dragi prijatelji, pre svega ću iskoristiti priliku da vas pozdravim i zaista izrazim zadovoljstvo što vas vidim u ovolikom broju i što ste odlučili da ovo prijatno decembarsko veče provedete uz jednu, pa slobodno mogu da kažem u ovom trenutku, najvažniju temu. Dobrodošli na porodični sastanak. Mislim da je tako najpoštenije i najkorektnije. Izuzetno mi je velika čast što ću večeras upravo o toj najvažnijoj temi razgovarati sa Oljom i sa Nikolom, za koje mogu da kažem da su dugogodišnji saradnici naše ustanove, svako na svoj način i već godinama unazad doprinose da mi sami budemo bolji, a samim tim i naši korisnici, odnosno čitaoci biblioteke, i da dobiju odgovarajuću informaciju, ali da dobiju savjet i podršku, ako ne od nas, onda od njih. Započela bih ovu priču, ali pre svega ne mogu to da učinim, a da se ukratko ne osvrnemo, odnosno ne uporedimo porodicu nekad i sad.
Čini mi se da se, odnosno ne samo porodicu kao takvu, nego generalno i porodične odnose. Čini mi se da smo od trenutka kada se uslovno rečeno rušenjem patrijarhata, odnosno ispoljavanjem emocija, došlo je do promena u samoj strukturi, odnosno srži i jezgru porodice. Dobroveče svima i hvala vam na podršci što ste ovde sa nama. Sad ne znam, nemam iskustva baš sa mikrofonom, ali nadam se da će biti u redu. Pa porodica nekad i sada, apsolutno promene postoje, vidljive su i mislim da o tome je suvišno govoriti, svi smo toga svesni. Svakako, bez obzira da li poredimo, pričamo o porodici nekad i sad, porodica je, da tako kažemo, jedinstvena forma u kojoj dete može da stiče sigurnost i ljubav i samopouzdanje. Da li je to bilo nekada ili je to sada. Sada, što se tiče nekadašnjih, porodica u kojima smo i mi odrastali, mogu reći slobodno, već negde rezultati su vidljivi. Koliko smo mi sa time zadovoljni ili ne, možemo sami zaključiti. A što se tiče savremenih porodica, stičem utisak da još uvek rezultate nemamo opipljive, vidljive. Mislim da još uvek negde tumaramo i da jednostavno će vreme pokazati šta je funkcionalnije, ali svakako, bez obzira na porodicu, ako se vraćamo u prošlost i u sadašnjost, porodica je do sada neprevaziđena, jedinstvena, da tako kažem, forma gde dete odrasta najsigurnije i najsrećnije. Pričamo naravno o funkcionalnim porodicama. U današnje vreme mislim da je većina porodica još uvek, na svu sreću, funkcionalna. Da se deca osjećaju dobro u svom okruženju. I potpuno je prirodno i u današnje, naravno, vreme da postoje neke nesuglasice, da postoje problemi u porodičnim, da tako kažem, sistemima i u porodicama i od toga ne treba praviti bauk. Treba jednostavno sagledati tu problematiku i za sve, uglavnom za sve postoji rešenje ukoliko se na vreme reaguje. Oče Nikola, izvolite. Pitanje je isto. Dobro večer svima i sa moje strane i hvala na ovim interesantnim pogledima koji pozivaju zaista na pažljivost pri odabiru reči. Ja ću se truditi da reči zaista budu takve da što je moguće manje zbune, a što je više podstaknu na razmišljanje, budući da je crkva sa svojom blagovešću institucija, u onom najlepšem smislu reči institucija, koja traje već gotovo 2000 godina, oslanja se na tradicije koje traju hiljadama godina pre toga i kao takva svedoči uvek jednu apsolutnu istinu, da čovek iz perspektive Božijeg odnosa prema svetu ima svoje jasno dostojanstvo. To dostojanstvo se ostvaruje u konkretnim uslovima i okvirima. Na prvom mestu mislim na porodicu, jer prvobitni Božji blagoslov čoveku i samom svetu jeste blagoslov porodice. Rađajte se i množite se i napunite zemlju i upravljajte njome. Dakle, uređujte je. Drugim rečima, porodica je nešto što je poziv na harmoniju, a ta harmonija se dvostruko i dvojako ostvaruje kako kroz rad na samome sebi, gde čovek od individue postaje sve više ličnost, odnosno od nekoga ko je po prirodi stvari usmeren ka sebi, takođe pravi iskorak ka drugome i u tu i takvu atmosferu uključuje druge ljude, na prvom mestu onaj podmladak koji mu Bog daje, to jest u tu atmosferu uključuje i one koji će nakon njih doći. Zato je najprirodnija moguća stvar za nas u crkvi hrišćanska porodica i u tom smislu crkva se naziva ponekad u pismima apostola domaćom crkvom kad se govori o lokalnoj zajednici koju čine najčešće jedna ili više porodica. Recimo, apostol Pavle u poslanici Rimljanima kaže: pozdravite Akilu i Priskilu, to su apostoli, jedan bračni par, i njihovu domaću crkvu.
Dakle, na prvom mjestu njihovu decu, koji su također hrišćane, ali i one hrišćane koji se okupljaju u njihovom domu. Tako da u tom smislu za crkvu je porodica izuzetno važna ćelija i to u tom smislu što stvara šanse za napredovanje svakoga ponaosob. Sam patrijarhat kao takav nije nešto što je u tom smislu monolitno i što stoji i leži u, da tako kažem, u samom biću crkve, nego će pre biti obrnuto. Biće crkve i svijest o dostojanstvu ljudske ličnosti stvara uslove koji pogoduju patrijarhatu u najlepšem smislu reči. Sad, neka malo, da tako kažem, ustane na ovome, prosto da se malo i razmisli, pa da vidimo kako će nas razgovor voditi dalje u kom smeru. Kada smo već započeli priču o porodici nekad i sad, možemo, odnosno svedoci smo da mnogi faktori, da kažem spoljni faktori, itekako utiču na samu porodicu. Životni standard, emancipacija žena, mediji, kao možda i najjači faktor. Pa eto da postavim pitanje o vama, pošto imate zaista iskustva oboje u radu sa decom kroz rad u školi. Ne znam da li ste znali, ali otac Nikola je godinama radio kao veroučitelj u osnovnim i srednjim šabačkim školama i kao takav je imao iskustva u neposrednom radu sa decom, a samim tim i kroz razgovor sa njima. Dakle, kako ovi spoljni faktori, odnosno na koji način se sama porodica može i da li se uopšte može zaštititi i zadržati tu neku, da kažem, toplinu, zajedništvo koje je postojalo u porodici nekad. A moram da napomenem, i svi smo svedoci toga, da je i porodica nekada imala izuzetno teške okolnosti i ratove i gladi i tako dalje. Znači to se, nažalost, i nije promenilo, ali jeste, čini mi se, na gore. Pa, promene, naravno, u skladu sa društvenim, da tako kažemo, promenama, naravno da su promene vidljive u porodici. Sad, te promene ne znači a priori da je to nešto negativno. Živimo u savremenom društvu i negde mislim da je najumjerenije rešenje, da tako kažemo, savremena porodica koja se oslanja na neke tradicionalne vrednosti. Kao i kada kažemo tradicija, ne znači uvek pozitivno, ali ne možemo ni to negde deklarisati kao nešto negativno. Svaka porodica pronalazi svoje načine kako da prevaziđe aktualne krize, upravo koje ste i vi malo pre spominjali, ali situacija je tih društvenih promena najviše vidljiva, da vam kažem, u porodici. Moj neki, da tako kažem, lični utisak 20 i malo jače godina sam sa decom i u školi i tako dalje, i lično, mislim, imam svoju decu, roditelj sam toliki isto broj godina, promene su vidljive u porodici veoma i mislim da, ja bih nazvala uljezi, koji pokušavaju da nam tu porodicu začeprkaju sa svih strana, to su mediji, društvene mreže, sve to što nam se dešava u današnjem životu. Naravno da se možemo zaštititi, ali to ne znači da treba i da možemo da se izolujemo od svega toga, apsolutno. Mi dete ne možemo izolovati iz onoga što je aktuelno i što je apsolutno prisutno. Mislim da je tu negde i velika ponuda svega u današnje vreme. Ja kažem, kao u supermarketima imamo brojnu ponudu i prosto ne znamo šta izabrati, koji je to adekvatan proizvod za koji bismo odvojili novac i kupili. Tako da, velika ponuda i mislim da to je jako zbunjujuće. Zbunjujuće za nas odrasle, zbunjujuće za roditelje, a možete misliti kako je deci. Deci, kada kažem deci, negde decu smatram do 14. 15. godine, znate, dok ne izađu iz osnovne škole, oni su deca praktično, jel? Sada ne ulazimo u neke stručne klasifikacije. Koliko smo mi odrasli zbunjeni, mi koji radimo u školi, mi koji smo roditelji, kako je onda tek kako je tek deci. Imam utisak da nas nekako ubeđuju da nismo sposobni i da nismo kadri da budemo dovoljno dobri roditelji. Sad, volela bih ovo veče zaista da zajednički onako utičemo jedni na druge, da nam to samopouzdanje bude malo jače i da nam bude malo razvijenije i da nam bude malo bolje. U ponudi imamo raznorazne priručnike, stručnjake,
Sve je to lepo, svaka čast svima, ali roditelji najbolje poznaju svoje dete. Imam utisak da smo sve nesigurniji kao roditelji i da stalno imamo potrebu, lepo je konsultovati se, lepo je prispitivati se i tako dalje, ali imajte vere u sebe kao roditelji, jel? Imajte vere u sebe kao vaspitači, kao prosvetni radnici, kao odrasli ljudi. Mislim da mnogo znamo, da mnogo umemo, mnogo veština imamo koje možemo da tako kažem, prenesemo našoj deci i našim mladima. Porodica ima više uloga, jel? Nekako imam utisak, sve te uloge, ako bismo sada nabrajali, uglavnom smo se sveli pa manje više reproduktivnu ulogu i tu smo negdje, jel? Smanjili privredna, ekonomska uloga, a ta neka vaspitna, socijalna uloga porodice, psihološka uloga porodice, malo smo tu možda negde zatajili i stičem utisak da je to iste neke naše nesigurnosti. Da li se porodica može zaštititi od ovih, uslovno rečeno, spoljnih faktora? Oče Nikola, šta vi mislite o tome? Meni je često interesantno kad čujem sasvim primerenu opasku da je porodica u opasnosti ovako kako je tradicionalno shvaćena kod nas, ali ono što također mi pada u oči je da niko nikad ne kaže porodica je zla stvar. Interesantno. Nego se obično radi o drugom modelu funkcionisanja i shvatanja porodice kao takve, koje često odudara od onoga na što smo mi tradicionalno navikli. I u tom smislu ja bih više voleo da govorim o perspektivi gde se savremeno doba sa svim svojim, da tako kažemo, naletima na porodicu, više shvati kao izazov. Ja ne mislim da je emancipacija žene per se problem za porodicu. Ali, ukoliko imate emancipaciju žene koja želi na taj način da bude samostalna u jednom negativnom smislu reči, samostalna, potpuno nezavisna i samim tim izolovana od muža, od svoje dece, onda imat ćete problem sa funkcionisanjem same porodice. Ne zato što postoji emancipacija kao takva, nego postoji, recimo, jedna pojava koja je izazov savremenog doba, koja se kalemi na, da tako kažemo, jedan za samu porodicu, ovako tradicionalno shvaćenu, loš teren. Jer ako je, konkretno sad govorimo o ženi, ako je ženi zapravo posao, prilika da pobegne, ili ne mora biti žena, ne mora biti emancipacija žene, bilo je toga i kad su muškarci u pitanju, ako je njemu posao ili bilo kakva aktivnost, povod da pobegne iz kuće, da se na jedan dobar i kvalitetan način ne bavi odnosom sa drugim ljudima koje po definiciji u prirodi stvari bi trebalo da voli, ti onda imaš problem ne zato što postoji posao koji muškarac radi ili aktivnost, ide da igra fudbal ili da sedne u kafanu sa drugima, nego imaš problem sa određenim terenom na koji se ta aktivnost kalemi, da tako kažemo, odnosno problem je suštinski vezan za samo unutrašnje raspoloženje čoveka kao takvog, bilo da je muškarac ili žena u pitanju. To se neminovno odražava u svakome dobu. Meni je interesantno i ovo što se kaže, recimo, da u savremeno doba postoji sad različiti set odnosa i same dece prema roditeljima i tako dalje, ali ima jedan stih u poslanici Efesima svetog apostola Pavla. Ona je iz 1. veka, negde oko 50. godine je pisana, gde apostol Pavle savetuje hrišćanima, prvo kaže deci, deco, poštujte svoje roditelje u Gospodu, jer je ovo zapovest Božja data sa obećanjem. Poštuj oca svoga i majku svoju, da ti dobro bude i dugo poživiš na zemlji. A u isto vreme kaže, a vi, roditelji, ne razdražujte svoje dece, nego ih vaspitavajte u Gospodu. Što će reći da i u njegovo vreme postojao moment koji je trebalo ispraviti.
koji često nije drugačiji od našeg savremenog doba, tako da moj odgovor bi bio, da tako kažemo, kad razmišljamo o savremenom dobu i iskušenjima za porodicu u naše vreme, suštinski čovek se ne menja mnogo. Uvek ima izazove ili da bude dobar, stabilan i čestit, ili kontra od toga, i na taj način, kad probamo da rešavamo taj problem i sa savremenim izazovima, moći ćemo da se suočavamo koristeći određene tehnike, metode i primere iz same istorije kako su to ljudi često rešavali. Sad, naravno, razlikuju se neki put društveni sistemi, ali podsjetit ću da je patrijarhat mnogo prirodnije izrastao iz crkve, da tako kažemo, kao tako, odnosno mnogo ga je lakše bilo dovesti u vezu nego određene modele koji danas funkcionišu. To ne znači da sami ti modeli žele da napadnu porodicu kao takvu. Ne. Po mom mišljenju, oni žele drugi tip i koncept porodice, a ja sa svoje strane kao sveštenik mogu da kažem da rezultati koji takav način i pristup produkuje zapravo nisu dobri za čoveka i vode ka razaranju porodice. Sad, to je nešto o čemu može da se diskutuje, pa sad sa tim bih zaključio i ovaj moment. Sad, mi već godinama unazad, kao što vam je poznato, u biblioteci organizujemo predavanje i tribine baš na temu porodice i neretko se pominje jedna sintagma nova normalnost. Odnosi se na porodicu, na porodične odnose, na taj jedan nov savremeni tip porodice u kome roditelji rade, dolaze umorni sa posla, nemaju dovoljno strpljenja da se posvete svoje deci na način na koji to deca očekuju, pa se tu, kako je Jelena malo pre rekla, pošalje se dete u sobu da čita, da razmišlja. Nažalost, iskustvo nam govori da najčešće dete ne čita i ne razmišlja, već uzme mobilni telefon ili pusti neku emisiju, seriju ili nešto, ili youtubere, ove silne koji postoje. Sad, pre nego što nastavimo razgovor, ta nova normalnost i ta insistiranja na tome da moramo da slušamo svoje dete, da se dete nekako, njegove potrebe, hajde da budem konkretnija, previše se priča o pravima deteta, a sve manje o obavezama deteta. To je jedna od stvari koja se provlači kroz tu novu normalnost. Ja ću vas, Olja, sada zamoliti, prosto stručni ste mnogo od mene, da u nekolikim kratkim crtama samo istaknemo šta se sve podrazumeva pod tom novom normalnošću, jer je to nešto što nas, roditelje, izuzetno zbunjuje, jer se suprotstavlja sa onim tradicionalnim shvatanjem porodice iz kog smo i mi sami potekli. Sad, sam izraz nova normalnost, ja ga nešto ne priznajem, pravo da vam kažem posebno. Nova normalnost je negde nastala u ovom kriznom periodu korone. Moramo se vratiti na taj period, prilično, koja je zahvatila naravno ceo svet, i tada smo čuli taj izraz nova normalnost. Novi pojmovi, novo vreme, pa i nova normalnost. Stalno težimo nečemu novom, nadajući se da će možda biti bolje i lepše. U novoj normalnosti se teško snalazimo, ali svakako, ja kažem, nova normalnost, stara iskušenja. Negujemo te vrline i negujemo porodične vrednosti na koje smo mi naučili, pokušavamo da to prenesemo svoje deci. Ali svakako današnje vreme, to što ste rekli, mi smo umorni, dolazimo sa posla i tako dalje, i to je potpuno prirodno. Potpuno je prirodno da budemo umorni i da nismo raspoloženi 24 sata i na raspolaganju dece. Deca treba da se, kako da kažem, da pronađu način da kreativno se bave svojim slobodnim vremenom i bez nas. Vi imate sada situacije, pokušavam na nekim primerima da pokažem, znate, organizacija dečjih rođendana, pa nije dovoljno što ima 100 dece, pa što su igraonici, nego još treba i animator da ih animira, znate. Jer oni, za Boga, njih 50 ne može da se zaigra samo. Tako da imamo stalno potrebu, to što ste rekli, dete se osami pa gleda televiziju ili youtubere i tako dalje, ali dete ima potrebu, mi možda imamo utisak da se dete dosađuje, pa onda stalno imamo mi potrebu da mu organizujemo vreme, da ga okupiramo sa silnim brojnim obavezama, sa aktivnostima i tako dalje. Mislim da dete
treba da ima svoje slobodno vreme i te aktivnosti su u redu ukoliko nisu prekobrojne i ukoliko ne zamaraju i dete i vas kao roditelja. Vi kad imate malo dete, dete nije samostalno da ono može da ide s jedne aktivnosti na drugu, nego vi kao roditelji, to jest mi kao roditelji, treba da ga vozimo, vodimo i tako dalje, što povećava naravno stepen i nervoze i tenzije i raspoloženja i neraspoloženja da bismo mi detetu organizovali dan. Tako da, eto, to je, na primer, mogli bismo reći, ta neka nova normalnost. Previše smo mi zauzeti, pa previše nekako imamo utisak, imamo potrebu i da okupiramo tu našu decu. Oni od 3. godine, otprilike, kad bi mogli da pričaju engleski, pa da idu i na sportove, pa da idu, dobro, privatni časovi 3. godini nisu, ali već pred školu kreće priprema pred školu, da dete nauči da čita, da dete nauči da piše, pa znate da dete ima radne navike, imate odrasle ljudi koji nemamo formirane radne navike, znate. Tako da imam utisak da se tu negde malo preteruje, ali ne iz loše namere, to iz najbolje namere, iz straha, upravo zato što negde smo stalno bombardovali sa tim da nismo dovoljno dobri. Mislim, nismo dovoljno dobri jer kao roditelji nismo dovoljno dobri na možda poslu ili u bilo kojoj drugoj sferi. Onda da bismo bili dovoljno dobri, dajte da mi angažujemo dete od 1. godine, 2. godine, 3. godine života da se angažuje u što većem broju aktivnosti. Onda imate situaciju da dete kreće u školu, gde su obaveze mnogo naravno veće i srećete zbunjeno dete koje, na primjer, stoji uplakano. Zašto? Zato što ovo vam pričam konkretnu informaciju, mislim konkretnu situaciju. Kaže, ja sada ne znam gde treba da ide. Da li treba da ide u muzičku školu, jer podrazumeva se ako dete krene u osnovno da će ići u muzička škola je ozbiljna priča i prava škola. Tako da od silne želje i silne naše brige i malo imam utisak da suviše očekujemo od naše dece. Samo da im ne bude dosadno. Kako mi znamo da je naše deci dosadno? Oni možda razmišljaju, oni provode vreme onako kako možda njima prija, pa neka je to i sat vremena u toku dana. Čini mi se da je u ovom trenutku u kojem mi živimo među roditeljima prisutan taj, ne svim naravno, ali čini mi se da se to nekako širi imperativ moranja, savršenosti. Dete mora da bude odlično, mora da bude koliko toliko uspešno u nekoj vannastavnoj aktivnosti. Dete, recimo ja sam imala jedno iskustvo za kratko vreme koje sam radila u školi, da se susretnem sa detetom koje ima sve petice, koje je izvrstan sportista, ali je jako tužno i nesrećno. I mislim da je to pravi primer tog imperativa. Kaže, ja moram, meni su roditelji rekli da moram, nastavnik kaže da moram da idem na takmičenje, jer treba da osvojim ponovo medalju i tako dalje. I čini mi se da pred sobom vidimo jedno dete koje ne ume da se izbori sa tim imperativima moranja i savršenosti. Da li se slažete? Slažem se. Vrlo često ta nova normalnost, takozvana, znači beg od stvarnosti, ali ne prave stvarnosti, koja čoveka priprema za život. Ta moranja silna se zasnivaju, po mom mišljenju, na preteranoj opsednutosti savremenog društva uspehom kao takvim. Vrediš ukoliko si uspešan, vrediš ukoliko su tamo neki vrhovi koji su zacrtani u startu već osvojeni. Problem je u tome što svaki čovjek ima svoje granice i limite i nismo svi isti s jedne strane. Nemamo svi iste darove. S druge strane, pitanje je veliko koliko je objektivan roditelj u postavljanju ciljeva svom detetu kad mu daje neki impuls. Da li su tu možda neke neostvarene želje samog roditelja kao takvog? To je najčešći problem, barem iz mog iskustva u školi što sam mogao da vidim. A ovde sad ću podeliti jedan moment sa ispovesti. I tu u ovom konkretnom slučaju starac Porfirije, ovu knjigu sam doneo, on vrlo jednostavno govori o vaspitanju dece i na kraju ću reći šta je on govorio, koja je njegova poruka roditeljima bila. To će ostaviti za sam kraj. Uglavnom, jedna situacija, jedan slučaj gde jedna majka iz elitnih krugova tada u Atini
sa sinom koji je u svakom smislu savršen, dolazi i sa bolom priča ovom čoveku svoj problem. Da njen sin, koji je apsolutno perfektan od dana kad se rodio, sve je bilo savršeno u vezi njega, u svojih 20 godina je odjednom se okrenuo u potpunosti nihilizmu. Neće ništa. Ništa nema smisla, ništa ne vredi. Crkva, Bog, to tek mi ne pada na pamet. I on, ni 5 ni 6, kaže, ti si kriv. Kažem, kako ja? Ja sam od sebe dala sve. I svoje vreme, i sve resurse, i ljubav, i ovo, i ono, i ovo, ono. Kaže, ti si kriva. Toliko si pritiskala to dete. Šta si mogla da očekuješ da će da se desi kad ga toliko pritiskaš? I onda, sad ću ispričati jednu drugu priču iz jedne knjige koja se zove Starečnik, a to je zbirka izreka monaha drevnih u Egiptu, gde je monaštvo i nastajalo, o Svetom Antoniju Velikom. I to je primenjivo na svakog čoveka, bez obzira da li se radi o deci ili uopšte o odraslim ljudima, kad imamo tu situaciju da smo odgovorni za njih, da ih vaspitavamo i da ih usmeravamo. Jednom prilikom šalio se Sveti Antonije sa nekim monasima tu, zadirkivao ih i ne znam, ja su se šalili. I nailazi tuda neki lovac i pomisli, Bože pomoći, kakvi su ovo monasi, ono, ko da sam došao u trupu komedijašku, ono, jer njima priliči da budu ozbiljni, da se mole Bogu stalno, da, što kaže, sve vreme onako budu mirni, onako, vidi sad ovde, šta zatiče. I Antonije ga vidi i vidi duhom kako ovaj razmišlja, vidi mu pomisli i zove. Kaže, dođi. Kaže on, blagoslovi starče. Kaže, ti si lovac, jel tako? Kaže, jesam. Kaže, uzmi taj svoj luk sad. Pa je uzeo. Sad kaže, uzmi lepo napnika i usmeri u onom smeru, zategni. I on zategao. Kaže, zategni još. I on zategao. Zategni još. I ovaj zategao. Zategni još. Starče, pući će luk. Pa tako i čovek. Kad ga previše zatežeš i pritiskaš, pući će. Tako i ovi monasi koji stalno se mole Bogu i stalno su ozbiljni, treba im i njima moment oduška. Ista stvar je sa svakim čovekom, pogotovo kad su u pitanju tako važne stvari kao što je vaspitanje i usmeravanje ka određenim stvarima koje će kasnije to dete u životu da radi. Dakle, nije poenta samo u uspehu, to je ono što nam hrišćanstvo pokazuje. I primjerom nam kaže neki put, pusti čoveka da bude neuspešan. Pusti ga da bude slobodan kad napravi korak nazad. Pusti ga zato što taj korak nazad može u stvari biti saginjanje da može da odskoči više. Zato u crkvi je vrlo važna sloboda u postupanju sa drugim čovekom. Neki put i po cenu da pogreši i po cenu da sam ja svestan toga, kao onaj koji sam odgovoran za njega, ali opet u jednoj kontrolisanoj meri, tako da uvek ne bude to konačna propast onoga za koga sam zadužen. Ja sam kao sveštenik na ispovesti neki put pustim ljude da se zalete. Ja hoću da se molim, ne znam, nija sat vremena. A ja kažem, ajde počne sa 5 minuta dnevno. A ne, oče, ja hoću sat vremena. Dobro, ali možda je bolje 5 minuta. Ne, ja ipak hoću sat vremena. Dobro, hajde sat vremena. Za mjesec dana dolazi, kad ga prođe oduševljenje, dođe i kaže, oče, jel mogu ja onih 5 minuta? Vidiš, sad rekao, imaš štetu veliku od tih svojih sat vremena. Zašto? Zato što si počeo nešto što se u osnovi završilo neuspehom zbog svoje samovolje i ta tvoja samovolja sad rađa jedan način na koji gledaš stvari. Recimo neki put, to svaki roditelj zna, pustiš neki put dete da se zaleti, pa mu onda kažeš otprilike šta bi trebalo, pardon, nisam ni ja vičan sa mikrofonom, kažeš mu šta bi trebalo i mnogo je bolje imati taj odgovoran odnos koji znači mnogo više muke za tebe, ali muke koja može da bude osmišljena, a ne one muke koja dolazi od egoizma koja kaže
pa de sad da se bavim s tobom, ceo dan sam bio ovamo i onamo, radio sam ovako onako. Dakle, opet se vraćamo na ono kakav je materijal iznutra u čoveku, a to je ono što crkvu i Boga ponajviše interesuje. Biće, ja mislim, još prilike da kažemo još nešto o ovome, da ne uzmem sad previše vremena. Čini mi se da je to taj trenutak jedan kada, kako ste vi, Olivera, malo pre rekli, ne moramo da radimo nešto konkretno sa detetom, možemo da ga zagrlimo i da zajedno ćutimo, je li tako? Apsolutno. I da ništa ne pričamo i da ništa ne radimo, a da se bavimo njime možda i više nego da ga vozimo negde ili... Taj sam izraz, ja se sad izvinjavam, nova normalnost, to je negde, kako da kažem, odbrambeni mehanizam, način da mi normalizujemo nešto što nije normalno, jel? Što je krizna, vanredna okolnost i krizna situacija donela. Mislim, to postoji, jel, u psihologiji. Da mi to normalizujemo bez obzira što znamo da nije u redu, nekako ćemo to lakše podneti. I čini mi se da se u tim nekim novim normalnostima mi roditelji upućujemo na to da se bavimo detetom ozbiljno tek onog trenutka kada vidimo da nešto nije u redu. A čini mi se da se detetom bavimo od trenutka kada ga ugledamo, da li tako što ćemo samo da ga volimo. Pa detetom se bavimo i pre nego što dete ugledamo. Ja verujem u to i tako i mislim da jeste. Pre nego što dete ugledamo, mi se bavimo detetom. Šta znači baviti se detetom? Jel? Ne znači samo vaspitavati. Mi stalno nekako često iz sebe hvatam te izraz vaspitavati, živeti sa detetom. Deliti obroke, biti tu, podržavati, učestvovati, ostaviti, kako da vam kažem, svi ti naši poslovi, moram reći ženski poslovi uglavnom, jel? Svi ti poslovi čekaju na nas. Znači, tog momenta dete će želeti nešto da vam ispriča. Sad imam, jel, puno sudoperu sudova ili veša da uradim ili bilo šta drugo da se uradi. Evo sad čekaj 15 minuta pa ćemo reći sljedeći put sad čekaj sat vremena i tako dalje. Mislim, posvetite se tog momenta, dete će tada tražiti vas kao sagovornika. Jednom, drugi, 5. i 10. put. Sljedeći put će naći sagovornika u nekom drugom. Da li je to vršnjak ili neko drugi. Tako da, upravo to što ste rekli, ne meri se ni kvalitet, kako bih rekla, posvećenost deci ne meri se vremenom, kvantitetom, nego kvalitetom. To ne znači da mi sad treba pravimo neke vratolomije da bi mi zainteresovali naše dete. Da ide, što jednostavnije to lepše, što jednostavnije to bolje. Nema tu mnogo, mislim, filozofije. Prepustite se sebi, svojim negde osjećajima, verujte u sebe i to je to. Podržavajte jedni druge i brinite jedni o drugima. Eto, to je negde definicija, u svakoj definiciji porodice, definicija, sad to zvuči tako malo rogobatno, ali podržavati i živeti jedni sa drugima, da živimo i da podržavamo u tom sistemu jedni drugi. Ali podržavati znači i kada je neuspeh u pitanju. Mislim, neuspeh, sad smo rekli ocene, šta se sve očekuje od dece. Što se tiče i samih ocena, deca kada počinju da hodaju, da govore, da li oni dobijaju brojčane ocene? Zato i napreduju. Znači, dete prohodava tako što ga vi bodrite pa ste srećni. Ako je učinio jedan korak, pa drugi korak, progovorilo nešto što liči na reč. On ne dobija ni jedinicu, ni dvojku, ni trojku, ni četvorku, ni peticu. Onda se kreće polako u školu i tu sada već kreću malo neke druga problematika, ne zbog nas samog, koji smo u školi, nego i zbog očekivanja roditelja. Previsoki. Stičete li utisak da deca u sadašnjem trenutku, naravno ne sva, postaju statusni simbol roditelja? Kada smo pripremali ovaj razgovor, baš smo se osvrnuli na sam taj trenutak kad se biraju polica, pa kad se bira garderobica, pa u školi ta potreba, sve češće izražena potreba dece da se hvale svojom garderobom, svojim telefonom, svojim letovanjima, zimovanjima, umesto da se jednostavno igraju, da se druže, da prepričavaju neke stvari. U tom nekom smislu mi se čini, evo, razmišljajući o ovome, mala digresija, baš kad smo kod statusnog simbola roditelja, ja sam recimo odrastala 90. godina. Većina ovde ljudi, vidim, vršnjaci smo. I daleko od toga da mi nismo imali želje. Imali smo želje. Neko želeo Air Max dvojku, neko želeo Starke.
ali jednostavno ja sam znala i kao mala imala sam taj osjećaj da ne mogu to da tražim roditeljima, jer znam da oni to meni ne mogu da obezbede ili će da mi obezbede po izuzetno veliku cenu, ne mislim samo na materijalnu. Čini mi se, a ovo pričam na osnovu i svog rada sa decom i mladima i kao roditelj, da deca sada taj osjećaj nemaju. Oni to žele. Sada, odmah, zato što to ima, ne znam, Pera, Mika, Žika i tako dalje. Nisu deca kriva. Da. Treba da držimo. I kad pričamo o mobilnim telefonima, ko je deci dao mobilni telefon u ruke, da tako, to smo mi roditelji. Držim ja, mogu ja držati? Pa može sve. Može mi. Nisu deca kriva, deca imaju svoje želje, potrebe, normalno i mi kao odrasli. Sad, kako ste to malo pre rekli, da vole deca da se hvale, koju marku, garderobe, trendovi, Da oni znaju sve trendovi, brendovi i da. ostalo, pa da vam kažem, to radimo i mi odrasli i to masovno. I deca su to negde, naravno, videla od nas odraslih. Sad, to jeste prisutno, mnogo više nego kada smo mi bili. Naravno, mi roditelji silne potrebe da deci udovoljimo, da deci omogućimo sve to što oni žele, pa dolazimo u mnoge probleme i finansijske prirode i to, ajde, neka je i to u redu. Ali šta kada se povećavaju ti apetiti i šta ako vam dete sledeći put traži nešto što vi ne možete da zaista ni da pozajmite od nekoga novac, ni da dignete, ne pomaže vam ni kredit, jel, u toj situaciji, šta tada uraditi? Da, to je pitanje, šta tada uraditi? Ponudite im ono što imate, a imate mnogo toga. Imate mnogo toga da im ponudite, a da nije materijalno. Znate, kada mnogo puta čujemo, pa svi imaju, jel, dete dođe pa sada kaže, ali svi imaju. Onda čujete i roditelja kada kaže, ja njemu to moram da omogućim zato što svi imaju. Pa nemaju svi. Mislim, samopouzdanje negde, kako da vam kažem, samopouzdanje nas roditelja mnogo utiče na samopouzdanje naše dece. Tako da mislim da oni mogu da se osjećaju sigurno i dobro i bez nekog brenda, iako nisu, mislim, u skupim patikama i tako dalje. Naravno i pokloni, kada su u pitanju, mislim da je potrebna i neophodna gradacija tih poklona. Zna se koji ćemo poklon priuštiti detetu kada je rođendan, kada je neki veliki praznik ili bilo šta drugo, a imam utisak da su deca mnogo navikla zato što smo i mi to jednostavno omogućili, apsolutno. Tako da mislim da nije negde u deci problem ili sad je to moderno reći izazov, sad ne možete, nije korektno i da kažete problem, nego svi smo u nekim izazovima, jel, nismo u problemima, tako da mislim da je rešenje u nama, ne kod dece. Oče Nikola, mislim da je pravi trenutak za jednu priču o skromnosti, kad smo već kod ove teme. Hoćete da ja držim mikrofon? Neka. Pre nego što budem progovorio o tome, što me konkretno pitate, ja bih se osvrnuo i na ovo ovde. Naravno. Mnogi mislioci danas se slažu u oceni da je savremena bolest savremenog sveta zapravo egoizam. Konkretno misli se na našu zapadnu civilizaciju i mi pripadamo toj kulturi, bez obzira što imamo iskustvo i hrišćanskog istoka. I u tom smislu, taj egoizam za koji smo mi krivi ovde, da tako kažemo, u odnosu prema sopstvenoj deci, se često ogleda u onome bravo. Sad ja moram da priznam da to danas možda mnogima neće odgovarati, jer postoji taj pozitivan aspekt ohrabrivanja deteta u ostvarivanju nečeg dobrog, međutim, u krajnjoj liniji to bravo je silan problem. Zašto? Zato što stvara raspoloženje u čoveku od najmanjeg doba da sve vreme traži potvrdu i to kroz hvalospev okoline koja ga okružuje od drugih ljudi i ti brendovi su zapravo samo deo toga. Ja hoću da dobijem odobravanje i to kroz hvalospev od drugih tako što ću imati nešto što drugi prepoznaju kao nešto što je neophodno, a u ovom konkretnom slučaju to je potpuno spoljašnja stvar. Da su patike, da li je telefon, da li je garderoba, da li je neki put i putovanje tamo i ovamo. Suštinski gledano sve se opet vraća
na, kako bih rekao, ovo što sam u startu rekao, da slažući se ovim misliocima, zapravo jeste problem, a to je egoizam kao takav. U suštini, po mom mišljenju, opet temeljim to na iskustvu, otaca je jedan od ljudi koji je tako razmišljao, baš ovaj čovjek koga sam naveo, da on doslovce savjetuje. Nemojte nikad hvaliti decu. I meni to bilo prvi mak čudno, kao kako da ne hvališ dete sad, kako da mu ne kažeš bravo ako napravi nešto što zaslužuje pohvalu. I onda objašnjava upravo ovo. Postoji način da pohvališ i ohrabriš dete, a da mu isto vreme napraviš izlaz da ne mora da postane mali egoista, kasnije koji će tražiti zapravo odobravanje i hvalospeve od drugih ljudi, odnosno da sam bude u centru pažnje. A to je kroz način na koji detetu dajemo pažnju. Starac Porfir je govorio često da se molimo Bogu za decu mnogo više nego da im govorimo savete. Govori Bogu, a Bog će govoriti njima. Kad su mu dolazili ljudi, hrišćani koji se ispovedaju, kažu, ja sve radim u crkvi, moje dete neće ide u crkvu. A on im kaže, postanite sveti, pa nećete imati problema sa decom. Više govori Bogu o deci, nego deci o Bogu. Više govori Bogu o deci, a on će onda njima tajno govoriti. Zašto? Zato što svaki savet, kad mi dajemo deci, često biva s visine, često biva takav, a to ne možemo mi da se otmemo utisku, jer mi prosto govorimo iz svoje perspektive, onoga koji zna o čemu govori, za razliku od deteta koji predstavu nema o tome šta se dešava, a ti u stvari hoćeš da ga usmeriš, ti mu dobro govoriš. Stvar jest u tome kako se u tom datom kontekstu i trenutku može iz dečje perspektive razumeti. Po mom mišljenju, umesto ohrabrivanja na takav način, bravo, bravo, ohrabrivati ga da shvati da je to jedan korak koji je uspeo, hvala Bogu, dobro smo ovo uradili, ne dobro si ovo uradili, ili dobro smo ili dobro ste, uvek nekako otvarate mu mogućnost da postoji uključivanje i nekoga drugoga. I ovdje ću navesti jedan primjer iz svoje veroučiteljske prakse. Jedna devojčica je bila đak generacije u umetničkoj školi, sjajno jedno dete, i u jednom trenutku, dakle sve vreme, sve petice, non stop neke nagrade i tako šta, i kaže u jednom trenutku, baš meni je rekla, kaže, profesore, mnogo sam ponosna na sebe. A ja kažem, sad ti je sve to propalo. Kaže ona, kako? Trebala si da kažeš, mnogo sam ponosna na ovo što sam postigla. Zašto? Onog trenutka kad si postala ponosna na sebe, dostigla si vrh, nema dalje. Možeš biti još ponosnija na sebe. Ili će non stop taj apetit da budeš sve više ponosan na sebe, da te usmerava ka samom sebi i izoluje drugih. Bolje biti ponosan na ono što si postigao. Zašto? Ima prostora za još, jer čovjek je delatno biće. I u tom smislu postoji, po mom mišljenju, način da se čovjek ohrabri, a to biva od roditelja kroz neprestanu pažnju. Napravili smo ovo dobro, hajde da vidimo šta ćemo još na neki način. I u tom smislu svakda ohrabrivati dete, a to često puta znači sam sebe poniziti. I to ne na takav način da se dečja prava i sebe stavimo ispod deteta, nego da u datom trenutku možda neke stvari koje smo mi zamislili sa detetom zapravo stavimo u drugi plan, da vidimo šta ono hoće. Šta bi ono da postigne s jedne strane, pa da probam da se time bavim i da to usmerim možda u pravcu koji bih ja želeo, a možda da vidimo, možda baš dete hoće tako. Na primjer. U tom smislu sam samo htio da se osvrnem na ovu priču od malo pre, a pitanje je bilo o skromnosti. Pa u suštini, hrišćanska skromnost je nešto što je sinonim hrišćanskom smirenju. A hrišćansko smirenje nisu ladni živci, kao što često to ponavljam, nego zapravo mukotrpna borba sa samim sobom, da sve vreme suzbijam te svoje prohteve, da ja budem najglavniji u čitavoj priči, a kad smo roditelji, pa mi smo po prirodi stvari najglavniji u odnosu na dete. Treba tu zaista imati mnogo smirenja. I zato starac Porfirije govori Bogu.
kad govoriš Bogu, nikad ne možeš da mu govoriš s visine. Prvo, kad se moliš Bogu, govorim dakle o hrišćanima, nemojte me pogrešno razumjeti, nemam ovdje namjeru da bilo koga diskvalifikujem. Ja govorim iz perspektive pravoslavnog sveštenika i iz iskustva crkve. Dakle, kad se čovjek u svom odnosu prema djetetu usmerava ka Bogu molitvom, moleći se za svoje dijete, tad u tom momentu zapravo ta nesebičnost ide u pravcu suzbijanja mene i mojih prohtjeva u korist ovog malog čovjeka koji mi je poveren, i u tom smislu prirodno rađa skromnost. Ja ne moram onda poslije djetetu da objasnim da mu ne trebaju skupe patike, jer sam svojim stavom i životom mu objasnio da patika služi da ti noga ne bude mokra ili da... I na taj način, prosto po prirodi stvari, uspevamo da deca razumevaju život i svet oko sebe na pravi način. Bez da ja, onako što kaže, s visine govorim i da to deluje kao neka vrsta pritiska, pogotovo pritiska, zaista jednom tinejdžeru koji ima 15 godina objasniš da ne treba da ima starke u naše doba, nego da ima, ne znam, ni ja, Redzbak, tad je to bilo popularno, ne Reebok, nego neka jeftina kopija ili nešto tako. Adidas. Jeste, tako nešto. Zato što će i ovo i ono zaštititi nogu od spoljašnjih uticaja ili učini da se ne izbodeš na kamenje na trnje. Dakle, ne može ništa s polja, mora iznutra. A za ono iznutra često nismo sposobni. Zato mi hrišćani pribegavamo Bogu u molitvi da našu decu usmerava, a ja sa svoje strane, saobražavajući volji Božjoj svoj sopstveni život, odsecam sebi one egoistične zahtjeve i na taj način u stvari kompletno dajem primjer detetu kako to se odnositi prema drugima i kako ne biti egoista. Sad to je mnogo široko, sad nabacah ja ovdje stvari više za razmišljanje nego li što je konkretan odgovor. Mislim da je tema kompleksna, da je apsolutno nemoguće da je za kratko vreme prosto sagledamo sve segmente. I evo u jednoj veoma interesantnoj priči, nadam se da i vama takva i pre svega poučna, polako dolazimo i do kraja naše priče, verovali ili ne. Ja nisam ni polovinu pitanja postavila, ali nema veze, to je dobro da ostavimo i za drugu priliku, odnosno drugo viđenje, u to ne sumnjajte. Ova tribina nazvali smo je Porodice iza ogledala. Evo za sam kraj da zaključimo. Šta se krije iza tog osmeha naše porodice, odnosno iza ogledala, i šta bi to bila vaša poruka i roditeljima, i deci, i bakama i dekama, i svima nama koji želimo po svaku cijenu da sačuvamo porodicu i te zdrave porodične odnose. Evo ja prvo mogu da kažem da istaknem važnost knjige, čitanja i obrazovanja, ali o tom nekom drugom prilikom, ali evo, zamolila bih vas za sam kraj da odgovorite na to. Pa pored knjiga, čitanja, obrazovanja, spomenuli ste bake i deke, njih smo trebali isto da se dotaknemo kao veoma, veoma važno. Evo prilike. Jeste, bake i deke koji su nam tu dragocene. I stalno ponavljam to, ja ću još jednom za kraj da kažem, verujte u sebe, vaše kapacitete kao roditelja i kao osobe. Pružite vašoj deci ljubav. Sad svaki roditelj će da kaže, jel, ja pružam ljubav, ali tu ljubav dete treba da doživi na pravi način. A imamo mnogo situacija da kroz ponašanje i kroz razgovor sa decom, bez obzira što roditelji naravno vole svoju decu i tvrde da vole decu i da čine sve za svoju decu, deca to možda ne osjećaju na pravi način. A to svakako nije ovo materijalno što smo spominjali i što smo malo pre rekli. Pa negdje možda briga je jednih za druge, članova porodice, jel? Podrška, uvažavanje, pa i tolerancija, razumevanje, postavljanje granica, isto veoma važno kada smo kod dece, veoma važno, jasne granice postaviti. I mislim da nije to toliko, kako bih rekla, jednostavno. Ne postoji jedinstven recept. Znate, rodi se dete i mi dobijemo recept za upotrebu. Onda bi nam bilo svima odlično. Tako da nema jednostavnog recepta. Tu smo mi da negdje ispitujemo, da vidimo, da probamo.
imam običaj da kažem roditeljima, sve ono što vidite da daje rezultate koje vi želite da vidite, to i praktikujte. Znači sve ono što vam, što odgovara i što vidite da prija vašem detetu, da prija vama kao roditeljima, to je. Sada koliko su to rezultati na nekog kratkog daha ili ne i ko šta već smatra da je dobar rezultat, ali svaka porodica ima svoje neke specifičnosti, tako da nema univerzalnog recepta. Ali ljubav svakako jeste. Najvažnija, definitivno. Izvolite. Mislim da ste ovo jako lepo rekli, da se dete osjeća prijatno. U ovom konkretnom slučaju ja bih čak dodao da se osjeća slobodno. Svako voli onoga pored koga se osjeća slobodno. A kad voliš toga pored koga se osjećaš slobodno, voliš sve njegovo. I usvajaš sve njegovo. Primaš sasvim prirodno, jer je to koncept života koji ne može da ti ne prija. U ovom konkretnom slučaju, da se nadovežem na ovu priču od malo pre, dete kad ima roditelja koji se toplo moli Bogu za njega i koji na taj način je cijelo srce otvorio ka njemu, ne može da se ne osjeća slobodno pored njega, jer takav mu nikad ne popuje. Mislim, interesantan naziv. Nego svu ljubav usmjerava ka njemu na jedan tih i neopterećujući način, a opet sa druge strane, šta je paradoks? Kod nas u crkvi sloboda je shvaćena ne kao pravo i mogućnost izbora da radiš sve što hoćeš, niti se takav model predočava detetu, nego da radeći ono što treba, kroz samoograničavanje stižeš do neslućenih sloboda, jer više sloboda nije mogućnost izbora između mojih prohteva, ma kakvi oni bili, nego je prosto šansa za neslućene, a opet u isto vrijeme dobre stvari u okvirima onoga što je dobro. Po principu apostolskom sve mi je slobodno, ali nije sve na korist. Negde se omeđimo time što je na korist, ali u suštini u okviru toga postoji neopisiv broj mogućnosti i to je negde polje gde prosto uvodeći ove malce gradimo porodicu. To je uvijek intenzivno, zahteva dosta samoodricanja, koje nije teško. Kao molitva, recimo, uveče dođu ljudi i kažu: oče, ceo dan sam radio, umoran sam, ne mogu, teško mi je da se pomolim Bogu pred spavanje. Oče naš, teško mi je da kažem. A ja kažem: jesi probao nekad da sebe pobediš i da kažeš: ma ipak ću, nema veze što sam umoran? Pa kaže: jesam. I rekao: kakav je rezultat bio? Pa kaže: mogao sam. Pa sva mudrost je u tome. Dakle, nema veze koliko si umoran, ako nađeš snage da kroz sopstveno samoodricanje od svojih želja i prohteva, pa makar i da se odmoriš onih najegzistencijalnih, posvetiš taj moment detetu. Ma tad si ga osvojio i kupio za cijel život, da tako kažemo, i tad će da zavoli sve tvoje i sve što mu usput primjerom saopštiš, ne mnogo rečima, više primjerom, usvaje, i to je po mom mišljenju model zdrave porodice, što će reći, ponovo starac, postanite sveti i nećete imati problema sa decom. Eto, to je i moj zaključak. Samo toliko. Samo toliko. Ja vam se zaista od srca zahvaljujem na ovom razgovoru. Iskreno se nadam da ćemo, ja hoću sigurno, a ne sumnjam da ćete i vi posle ovoga da se zapitamo i da razmislimo. Mi se naravno iduće godine vidimo sigurno sa sličnim temama. Naravno, vi dolazite u biblioteku i svakako ostavljajte svoje predloge, dragoceni su nam. Još jednom se zahvaljujem na pažnji i vidimo se iduće godine. Jelena? Hvala. Ja ću samo da se zahvalim vama na pažnji, da se zahvalim našim dragim, uvaženim gostima, jer su nas svojim rečima inspirisali. Tema porodica nema rok trajanja, može da zabajate samo našom nezainteresovanošću, ali mi smo večeras pokazali da smo itekako zainteresovani za nju i pokazat ćemo interesovanje nekim novim susretima, kao što smo rekli, a obećavamo, evo već po Božiću, kako je moja baka govorila, a bake su nam vrlo važne,
Kad kažemo da imamo krov nad glavom, imamo dom. Kad kažemo da imamo u tom domu neko da nas voli i nekog da volimo, to je već porodica, a ako imamo jedno i drugo, onda smo blagosloveni. I zaista moramo svakodnevno da imamo na umu taj blagoslov porodice i zato ćemo na tu temu pričati iznova i iznova. Hvala vam što ste bili.